Sa 18 meseci njeni roditelji su se razveli. Završila je u sirotištu. Posle nekog vremena vratili su je majci i kada je imala 5 godina, majka joj se preudala da bi im obezbedila egzistenciju. Kasnije se ispostavilo da je taj čovjek bio nasilnik, ali one to na početku nisu znale. Tako da su sljedećih 10 godina bile pune izazova za njih. Bilo je mnogo fizičkog nasilja i seksualnog zlostavljanja. Kroz celo detinjstvo je slušala da ne vredi ništa, da je bezvredna, da je niko ne voli i da je nikad niko neće ni voleti. Kad imate takva uverenja, život vam šalje takva iskustva. Sa 5 godina je silovao komšija. Seća se kako je svedočila i kako su ga osudili na 16 godina zatvora. Mnogo puta je čula ti si kriva. Zbog toga je strahovala da će joj nauditi kad izađe iz zatvora. U vreme kad je postala tinejdžerka, njen očuh je prestao da je tuče i počeo seksualno da je zlostavlja. Sa 15 godina nije mogla da izdrži seksualna zlostavljanja od strane očuha, pa je pobegla od kuće i iz škole. Nije znala ništa o društvenim veštinama, ali bila van te kuće. Našla je posao kao kelnernica u kafani. Željna ljubav i gladna pažnja odlazile u krevet sa svakim muškarcem koji bi bio iole dobar i ljubazan sa njom. Jedva je napunila 16 godina kada je rodila devojčicu. Nije mogla da izdržava sebe, a kamoli bebu, pa joj je našla dobru porodicu i dala je na usvajanje bračnu paru bez dece, kod kojih je provela 4 meseca do porođaja. U takvim trenucima nije osjetila nikakvu radost materinstva, samo osjećaj gubitka, krivice i sramote. Posle 5 dana od porođaja otišla je u svoju rodnu kuću i rekla svojoj majci: "Hajde, pakuj se, vodim te odavde, ne moraš više ovo da trpiš." Pošla je sa njom. Kada joj našla stan, posao i obezbedila je, imala je osjećaj da je ispunila svoju obavezu. Ostavila joj je i otišla u Čikago. Posle 5 godina iz Čikaga, gde je mukotrpno radila, otišla je u Njujork. Imala je sreće i postala model. Posle mnogo godina rada u modnoj industriji upoznala je i udala se za obrazovanog engleskog džentlmena. Sa njim je proputovala ceo svet i mnogo toga naučila, ali njeno samopouzdanje je bilo i dalje jako nisko. Posle 14 godina braka rekao joj je da želi da se oženi drugom, baš u trenucima kada je počela da smatra da sreća može da traje. Sve joj se srušilo, pala je u veliku depresiju i osuđivanje sebe, bila je slomljena. Posle 5 godina od razvoda dobija poziv od prijateljice da joj se pridruži na predavanjima u crkvi religioznih nauka. Iako je jedva prihvatila i došla u dogovoreno vreme, prijateljice nije bilo. Dok ju je čekala, razmišljala je da se okrene i da ode, ali njen unutrašnji glas i sve u njoj je govorilo da ostane. Prijateljica nije došla, pa je sama ušla na predavanje. Dok je slušala, sve u njoj je govorilo: obrati pažnju, to je i uradila. Bila je fascinirana istinom koju je tada čula. Ako promeniš svoje razmišljanje, možeš da promeniš i svoj život. Krenula je da pohađa časove u crkvi religiozne nauke. Kursevi u crkvi su bili njeno utočište. Od devojčice koja je napustila školu i nikada nije mogla učiti, postala je sjajan student. Učila i bukvalno gutala knjige koje su joj dolazile pod ruku. Nakon 3 godine postala je popularni govornik te crkve i uskoro počela da konsultuje i svoje prve klijente. Bio je to skroman početak čuvene Louise Hay. Bavila se transcendentalnom medicinom i odlučila da u svojim 40. upiše fakultet u Filadelfiji, odsek kvantna fizika. Bila je u domu sa svim studentima, bila je najstariji student na fakultetu. Preko dana su išli na predavanja, u pauzama ih je učila da meditiraju, a uveče su učili. Kako je posle 5 godina završila fakultet, vratila se u Njujork i radu u crkvi. Ovaj rad je ubrzo prerastao u ozbiljnu karijeru. Držala je nedeljno seminare sa preko 350 polaznika. Počela je da zapisuje šta ljudi govore, kako govore i šta nije u redu sa njihovim telima. Nekoliko godina kasnije, Louise je sastavila detaljan vodič mentalnih uzroka fizičkih bolesti i razvila sistem pozitivnih obrazaca razmišljanja, kao alatke za preobraćanje bolesti u zdravlje. Ova njena kompilacija bila je odbijena od svih izdavača, a mali broj njih koji je hteo da objavi imali su uslov da je izmene. Kako nije želela izmene, sama je odštampala primerke i delila. Ta kompilacija koju su ljudi nazivali Mala plava knjižica zbog boja njenih korica, bila je osnova za njen bestseller Kako izlečiti svoj život.
Iako je učitelj rekao da je luda zato što je oštampala 5000 primeraka, ona ih je sve prodala za 2 godine. Počela je da putuje po celoj Americi, održavajući seminare i radionice o ljubavi prema sebi i izlečenju sopstvenog života. Jednog dana dijagnostikovan joj je rak. Pošto je kao dete bila maltretirana i silovana, nije ni čudo što je se rak manifestovao u vaginalnoj regiji. Na početku, kao i svi, pala je u totalnu paniku. Bila je prestravljena, pozvala je svog učitelja i rekla mu: Erik, kažu da imam rak. Prvo što je on rekao: ko kaže? Ona je odgovorila: doktori. A onda je on rekao: Louise, nisi sve to sama postigla da bi umrla od raka. Hajde da pozitivno pristupimo tome. Znala je da je došlo vreme da svoju filozofiju primeni na sebi. Nije želela da ide uobičajenim putem lečenja, lekovima i operacijama. Tada je rekla: ako me operišu od raka, a da ja prethodno ne očistim mentalni obrazac koji je taj rak stvorio, onda nema oporavka. Lekari će samo seći Luizu dok ima Luize za sečenje. Osmislila je sama svoj intenzivni program izlečenja, koji se sastojao od afirmacija, vizualizacija, meditacija, pročišćenja tela kroz ishranu, refleksiologiju i psihoterapiju. Počela je da čisti svoj mentalni obrazac i najviše se fokusirala na oproštaj sebi i svojim roditeljima. I dok je sve to svakodnevno primenjivala 6 meseci, postigla je da lekari mogu samo da potvrde ono što je sama u sebi već znala, da raka više nema. Kada se to desilo, znala je da sve može izlečiti. Dokazala je da je neizlečivo spolja izlečivo iznutra. To je ojačalo njenu veru. A kada imate jaku veru, možete sve. Kada je krenula kriza i veliki strah od AIDS-a, ona je bila prva osoba koja je osnovala grupu ljudi kojima je pružila utehu i mir. Od 6 ljudi u njenoj dnevnoj sobi završila je za kratko vreme sa 80 ljudi. Broj se sve više povećavao i pošto nije imala gde sve da ih smesti, grad Hollywood joj je dao mini salu za sastanke. Svake nedelje tu je boravilo sa njom 850 učesnika. Dali su joj ime majka novih misli. Napisala je mnogo bestsellera, pomogla je milionima ljudi da promene svoj život i da se izleče. Osnovala je najveću kompaniju na svetu, Hay House. Takođe, osnovala je i fondaciju za pomoć siromašnima i bolesnima. Nije ni čudo što je dobila epitet osobe najbliže živom svecu. I zapamtite, ona nije odustala, nemojte ni vi. Lulu, znam da čuješ moje reči sada i da ih razumeš, jer govorimo isti jezik, jezik ljubavi. Hvala ti što si me podsjetila ko sam i kolika se ljubav nalazi u meni. Hvala ti što si me usmerila i dala mi putokaze. Hvala ti beskrajno, srećan ti povratak kući. Hajde sada svi zajedno da je pošaljemo veliku ljubav, jer ona to zaslužuje. Uvek ćeš biti u mom srcu, volim. And shine your light, and shine your heart, shine your light, and shine your heart. You are a radiant starlight.
and say